li gdje je ljubav naša i da li pamtiš zadnje ljeto, srcu mom još tako sveto, moj Saša. Ti imaš stan i krasnog klinca, posao stalan i kućno bez zimca, sretan brak i dobar glas, al nemaš više nas. Ej, ti si. Sanjala sam. Moj bivši, ljubljeni Saša seo u balon i poleteo prospektom Bernatskog. Ali ti si u to vreme zvrcnula, pa tako nisam ni saznala da li se srušio. Ne. Najslađi mi je poziv posle ponoći. U to vreme ja jedem, pijem čaj, telefoniram. Posle ponoći je kod mene uvek zauzeto. Ej, sačekaj da sipam čaj. Lako je tebi da govoriš, nemoj da obraćaš pažnju na njega. Moj Saša, gde je sada ljubav naša? Reci Saša, moj Saša, gde je sada ljubav naša? I da li pamtiš zadnje leto, srcu mom još tako sveto? Moj Saša. Ale je hladno, u krevet ležem u čizmama, kao 3 musketara. Samo se čajem spasavam. Bjak, užas. Čaj je bio normalan. Kad sam ga nasula u šolju, smesta je postao zelen. Od mene u poslednje vreme čak i cveće vene. Šta ti misliš, Saša u dirižablu? Šta bi to značilo? U sanovniku. U sanovniku piše: u snu tući dragog svadba, a ljubiti se s njim svađa. Shvataš, ali o dirižablu ni reči. Ne. Sve je mnogo jednostavnije. Juče sam ceo dan u restoranu posmatrala, šta misliš koga? Sašu. I posle svega on je odleteo u balonu. Ma ne, juče je bio sasvim šašav dan. Sačekaj da zapalim. Ima li neko upaljač? Juče sam čitav dan učila ulogu molera koju su mi poslali sa televizije. Potpuno idiotska uloga. I eto juče ležim ja sa tom ulogom
na kauču samotno kao na rtu čeljuski. I pokušavam da učim ulogu. Ali ne polazi mi za rukom. Nedeljom je ovde svuda oko mene velika buka. Na spratu, iznad mene, naselio se nekakav Sizif. Od ranog jutra on kotrlja iznad moje glave onaj kamen. Ispod mene bruji usisivač kao traktor na njivi. Iza zida devojka vežba iznad mog levog uva neki narodni ples. A na desno uvo, iza drugog zida, gluvi penzioner urla i zove Mozart! Mozart! Mozart je njegov mačak koji se svaki čas izgubi. Pa šta ti je? Kao prvo, ja imam, kao što znaš, psa. A kao drugo, ja od nekog vremena mrzim mačke. Razumeš, ja sam jednom uzela mač i sve sam učinila kao što treba. Stavila mu lavorče da piški u WC-u, a prostrla ćebence na svom krevetu da spava. Pogodi šta je dalje bilo. Mačak je piški u mom krevetu, a spavao u lavorčetu u WC-u. I eto tako, ležim ja sa svojim molerom usred sveg tog sazvučja i odjednom shvatam da ću da poludim. Sva užasnuta hvatam svoju jaknu i izlećem na ulicu iz kuće. Ali probaj da zimi izađeš iz moje kuće. Napolju je takav vetar, vetrilo, ruža vetrova. Vetar mi vezuje suknju u mornarski čvor iznad moje glave, kosti vatreno igraju rok, a moj nežni nosić s mesta mi ostaje u rukama i nosim ga tako u dlanovima. A još kažu jugozapad. Tebi je to smešno, a meni je tragedija. Hladno mi je da živim. Uopšte. Toliko mi je žao sebe. Osjećam da ću da se razbolim od gripa. Kod mene je prvi simptom gripa kada počinjem sebe da žalim. Izgledala sam užasno. Ranije bih bila iskompleksirana zbog toga. Sjećaš li se kakva sam pomodarka bila ranije? Jednom prilikom sam 3 sata presedela, razmišljajući kako da spojim u oblačenju 2 boje, crvenu i zelenu. Ne, koliko je komforniji moj život otkako sam postala feministkinja. Biti feministkinja je pre svega korisno. Muža nema, pa nema ni kuvanja. A celokupna toaleta, farmerke i jakna. I frizure nema. Žena može da oprosti sve sem upropašćene frizure. Sada mi to zvuči kao totalna besmislica. Bože! Kako mi je sve to sada smešno.
ulazim u salu restorana, u svom novom feminističkom izgledu, farmerke jakna i opušteno sedam na stolicu. I tog časa za susednim stolom ugledam Sašu. On je sedeo sa nekim mlađanim božjim stvorom u razbludnom lisičijem krznu. Veoma je živahno razgovarao i naravno pravio se da me ne primećuje. U tom silno napetom trenutku zasvirao je orkestar i on je krenuo pored mene da igra i sve snage gledajući na drugu stranu. Razbludna u lisičijem krznu. Bila je veoma mlada, sa nekom nestvarno okruglom zadnjicom. Ja sam čak pomislila da nije možda veštačka. I tako sedim ja na svojoj usamljenoj stolici, na svojoj prirodnoj zadnjici, apsolutno sama. Kao na rtu Čeljuski. Ne, rt je već bio. Kao na poluostrvu Tajmir. I mislim, briga me za vas. Ja sam sada feministkinja. Sačekaj. Pa događaji su se odvijali. Iako sam izgledala, ne može biti gore, s mesta mi se prikačio neki brkati Gruzin. Pa šta da radim? Pa istočni ljudi su uvek ludi za mnom. I mi smo se odmah dali u ples sasvim blizu bivšeg voljenog Saše i njegovog mlađanog stvora u razbludnoj lisici. Ne mogu. Neprestano imam osjećaj da neko stoji iza vrata. To uopšte nije halucinacija. Ti prosto nisi videla moj stan. Pa to je čitava istorija. Posle odlaska mog muža Martirosa, bivši voljeni Saša je odlučio da preobrazi moj dvosobni stan. I u tom cilju je on, kao biblijski Samson, porušio sve pregrade. Hodnik, predsoblje, kuhinju spojio je sa velikom sobom i dobili smo džinovsku šupu gde ja sada živim. Vrata iz te šupe izlaze pravo na stepenište. I zbog toga mi se sve vreme čini da tamo iza vrata na stepeništu neko stoji. Ne. Pa toalet mi je ostavio. Toalet i svoju sobu gde se krio kada je pio. Ma ne smem da se uselim. Tamo je sada njegov muzej, memorijal sećanja na Sašu. Minule seni, usnule sreće. I eto tako, igram ja u restoranu sa Gruzinom i iznenada osetim jeziv bol. Spustim pogled i vidim ogromno stopalo. Ne možeš da zamisliš koliko je bilo ogromno to njegovo stopalo. Čak sam protrljala oči, mislim, možda me uhvatilo vino. A dalje? Pa nikakvo dalje više ne postoji. Ja uvek umem muškarcu da postavim pravo pitanje. Ali briga me sada za to. Ja sam feministkinja. Eto tako je u pesmi i igri prošlo veče.
junačkom zvonjenju rekla bi da je on. Pa to je on, bivši voljeni Saša. Možeš li da zamisliš kako bi se začudila ona mlađana u razbludnoj lisici kada bih joj ispričala da njen Sašica, koji čak nije izvoleo da me prepozna u restoranu, nasrće na moja vrata posle ponoći. Pa ne, 2 godine se nije pojavljivao i iznenada sasvim nedavno je počeo da me posećuje. Ma briga njega za mene. Pa ja sam uvek bila rezervna varijanta. Čvrsta rezervna varijanta. Jednostavno je čuo da brod tone i sada dolazi da evakuiše imovinu. A škrtica je kao svi muškarci. Zar ne? Hajde, Saša, zvoni. Kako da ne, sve trčim pa zapinjem. Gotovo. Više ne otvaram. Zvoni, zvonaru, zvoni, bedni umetniče. Ne, kada me ostavio, još nije bio čuven. Kako to, zašto ga snimaju? A koga da snimaju? Kada se njegova fizionomija pojavi na ekranu, svim ženama prolaze žmarci niz kičmu. A s mesta osete da se pojavio gazda. I ridaju. On još na ekranu ni usta nije otvorio, a one su već oblivene vrelim suzama. I po 100 puta idu da gledaju tu njušku. Uostalom, prisustvovala sam početku njegove slave. Pa kako da ne, pa ispričat ću ti, to ću danas obavezno da ti ispričam. Sada je Saša postao Luka i kao svi prepredeni i bedni glumci koji ulaze u godine, prestao je da pije i počeo je da piše komade. Tako lepuškaste komadiće, tako cuken, puken, bedne i zanosne komadiće kao što je i on sam. Pa šta ti je? Kako sam se borila sa njegovim pijanstvom? Otkud sam mogla da znam da on samo pijan liči na čoveka? Kako sam ga samo volela. Znaš, kada je otišao od mene, puzila sam praznom sobom i upijala njegov miris. Da, sada je on tako trezan i konačno postao nalik na sopstveno strašilo. I ko bi pomislio da će on, bećar, da postane dosadna cicija. Nedavno je iz Italije doneo flašu vermuta. Neki jeftini vermut. Nekomu tamo poklonio. Ali on ne pije, a bilo mu žao da gosti poloču flašu, pa je odlučio da je sakrije u mom stanu. Tajno je ostavio u ormanu. U svom memorijalu. Bedni Saša. Ali ja sam Sherlock Holmes. Pronašla sam. I sada sedim uveče i pijuckam taj vermut. Naravno da posle dodajem ponešto u flašu, tako da se ne primeti. I sada sedim sa Sašinim vermutom i lagano tonem u vermutski trougao.
dušice, ništa, preživet ćeš. Kako sam se nekad zaljubljivala. Smrtno. Kad sam imala 9 godina, zaljubila sam se u nastojnika. Zato što je imao veoma lepu metlu. U 10 godina zaljubila sam se u učenicu iz našeg razreda. Imala je neverovatnu kosu. Zatim sam se redom zaljubljivala u sve svoje nastavnike. Uspela sam da se zaljubim i u dvojicu hokejaša na televiziji. I pisala sam im pisma. Sašu sam zavolela smesta. Srela sam ga na pozorišnoj akademiji. Bio je apsolvent i radio je u komisiji za prijem. Već sam jednom tu pala. I kada je izvoleo da me pozove, ne, u bioskop me nije udostojio. Da, pozvao me odmah u svoju vikendicu. Bila sam devojčica. Luda i neiskusna devojčica. Ali, smesta sam odlučila. Da, Saša. Ostali smo ja, Saša i Mesec. Ja u mokrom kupaćem, ali ne osjećam hladnoću. Crkavam od ljubavi i straha. Ulazimo u sobu. Mrkli mrak. Smrtno se plašim, ali idem. I da bih prevladala strah i sve snage se stropoštavam mokrom zadnjicom na krevet. I kada se razleže divljački vapaj, sela sam na glavu njegovog usnulog prijatelja. I eto tako, celoga života mokrom zadnjicom sedam na pogrešno mesto. Bože, kako sam bežala od njega, ali on me je stigao. Laže. On je samo zviznuo i ja sam se vratila natrag. A posle sam mu telefonirala sama. Kako sam mu samo dodijavala. I najzad mu je dosadilo da se brani, sve mu je dozlogrdilo i tada me je prvi put ostavio. O, kako je on to umeo da čini, kao da se šali. Zeko, šta ti misliš o tome da te ja ostavim? Na istoku je običaj da čovek svojoj babi kaže talak, što znači odlazi. Ako je on kaže talak jednom, to je opomena. 2 puta, ozbiljno. A 3 puta, talak, ona mora s mesta da ode u čemu se zatekla. Pošto me je Saša ostavio, zaljubljivala sam se u sve koji su ličili na njega. Ispalo je da je ličio svaki drugi. I sigurno bih propala, ali na sreću pojavio se Martiros. Pristojan Jermenin. Pristojan, razumeš, predavao je svetsku književnost na našoj akademiji. Ukratko, to je bio nesrećan Jermenin. I ja sam ga zavolela zbog patnji, kao Otela. On se mnome oženio isključivo zbog toga da što pre poveća broj Martirosa. Odmah mi je rekao, uskoro ćemo napraviti malog Martirosa.
ali nekako nije uspevalo. Planeta se okretala, a broj martirosa se na njoj nije povećavao. Ali on je čekao, stalno je čekao, mili. Dobar čovek. Imao je samo 3 mane. Voleo je da priča dosetke i sam se svojim dosetkama smejao. Još je voleo da boluje, malo se zakašlje i s mesta leže svojim ogromnim trbuhom na otoman, pa je tada jeo i gledao fudbal na videu. Zato što je posle budućeg Martirosića najviše voleo fudbal. Sve utakmice je snimao na videu, po drugi put ih gledao, uz to se drao. I te godine smo on i ja otputovali na jug, gde opet nismo mogli da napravimo Martirosića. I onda sam na Keji srela Sašu. Kad sam ga ugledala, osjetila sam da su mi sve kosti omekšale kao vosak. Umirala sam. Osipale su mi se kosti. Osjećam ruševine ljubavi. Zdravo, Saša. Šta ćeš ti tu? Ja sam ovde na snimanju. Igram zbog para u nekom šugavom filmu, šugavu ulogu. Saša je bio u istom hotelu sa nama. I ja sam prestala da spavam. Gušila sam se u snu. Te večeri Martiros je gledao fudbal na videu. A ja sam izašla na ulicu. Znala sam šta će da bude. Ugledala sam Sašu odmah tu na vratima. On se nasmešio i rekao: idemo li? I pošli smo. Bilo je kasno veče i mesec kao tada. Ukratko, posle je zbrisao od ludače. Ali ja sam mu od tog trenutka bila verna i slagala sam mu da sam trudna. Rekla sam to Martirosu, pa da bi me ostavio na miru. Kako je bio srećan. Naravno, on je odmah moj plod nazvao Martirosom. Jadni čovek. Zatim me je naterao da što pre odem na bolovanje, da ne bih, ne daj Bože, nekako povredila budućeg Martirosića. Išla sam u pozorišnu biblioteku da ne skrenem od tuge. Tamo sam pročitala Olbijevu Virginiju Woolf. U čitavoj prvoj polovini komada toliko sam se smejala da su svi čitaoci zahtevali da me izvedu. I morali su da me premeste do otvorenog prozora. I ja sam se smejala kroz prozor. U čitavoj drugoj polovini komada toliko sam plakala kroz prozor da su me svi čitaoci smirivali kao i prolaznici. I tog trena sam kroz prozor ugledala Sašu koji je tuda prolazio. Tupo sam posmatrala njegova leđa koja su odlazila, a zatim sam pojurila kući i zvala telefonom. Te večeri Martiros je bio bolestan i gledao je svoje omiljene utakmice na televiziji. A ja sam telefonirala. Pala je noć, a ja sam telefonirala. Sačekaj da zapalim.
U 2 sata posle ponoći Saša je podigao slušalicu. Saša, to sam ja, Nina. Tog časa se Martiro strašno razdrao zato što su dali gol. To sam ja, Nina. Da li me prepoznaješ? Prepoznajem. Slušala sam njegov glas, a kosti su mi se kao i uvek pretvarale u žele. Saša, ja sam trudna, slagala sam mu. Želiš li nešto da me pitaš? On je malo ćutao, a zatim rekao. Pa, raduje me. Razgovarat ćemo sutra. Raduje, kaže i spušta slušalicu. On se raduje. Vikala sam, raduje. Pošla sam Martirosu. Znaš li, Martirose, sačekaj, veverice, ne smetaj. Čudno. Tek tada sam shvatila da me je on zvao vevericom, a onaj zekom. A ja sam se tog trenutka osjećala kao kengur. Martirose, sačekaj, sada treba da zabiju gol. Martirose, strašno mi je žao, ali mi nećemo imati Martirosića. On me je isterao na ulicu da me ne bi ubio. Šetala sam ispod Sašinih prozora, a u 9 ujutru predstava je ponovo počela. Saša, to sam ja, Nina. Zar me ne prepoznaješ? Spavam. Ona Nina koju si rekao da se raduješ, pa ona koja... Saša, napustila sam muža. Zašto? Htela sam da ga pitam, zbog čega se juče toliko radovao? Ali čak i sa svoje 3 vijuge shvatila sam da ćeš ako te zovu telefonom u 3 noću odgovoriti bilo šta, samo da ti daju da spavaš. Juče nisam bio sam, rekao je Saša. Čudno, a meni to nije palo na pamet. Pa šta da se radi kad ti u glavi svira tambura? Kada je Martiro saznao da sam ostala sama, nazvao me ženom u ofsajdu i ostavio mi je stan. Darežljivi čovek sa istoka. Bože, na šta je potrošeno toliko snage, toliko nervnih ćelija? Sramota. Gotovo je sa Sašama, mačkama, nesrećnim ljubavima, sumanutim noćnim telefonima. Svršeno. Bože, kakva sreća što sam feministkinja. Pa ti si poludela. Pa treba da znaš, mila. Pa pogledaj u rečnik stranih reči. Na zapadu Skandinavije svaka druga je feministkinja. Sve muškarce su poisterivale i idu jednako druge da piju čaj. A, na primjer, šta radi feministkinja kojoj se sviđa neki muškarac? Smesta se upoznaje sa njim, a zatim, da se ne bi pravio važan, otkači ga. Pa one su tamo tako aktivne, toliko vremena odvajaju za društveni rad. One čak ni decu ne vaspitavaju. Rađaju pa isporučuju bivšim muževima. I tako su prohtevne, toliko od njih gadova traže. Pa jednom rečju,
Feminiskinje. Otkako sam postala feminiskinja, mogu sama s kim bilo da izađem na kraj. Neustrašivost, takve smo mi feminiskinje. Eto, ja imam jednu poznavicu. Anu Talizinu. Ona se plašila svega. Muškarci su od nje činili svašta. Ali, otkada je postala feminiskinja, stekla je takvu odlučnost, takvo samopoštovanje. Vežba karate. Ja, zbog nečega, u svim muškarcima izazivam strašnu želju da mi bez oklevanja ispričaju svoj promašeni život. Na primjer, juče ulazim u taksi, pored taksiste sedi dete i taksista odmah počinje da mi priča istoriju svoga razvoda. Toliko mi se uvukao u dušu da sam već bila spremna da mu ponudim da uzimam njegovo dete za vikende. Ali hvala Bogu, Malecki nije bio loš. Pogledao me i kaže: Tata, a zašto je ova teta tako gadna? Saša, došao si da uzmeš trenerku i patike, jel tako? Uzgred, zbog čega su ti odjednom toliko potrebne te patike i te pantalone? Odlučio si da ponovo trčiš ujutru. Od koga, dragi? Od mene si odavno pobegao, a od one sa veštačkom zadnjicom možeš da se sakriješ samo na groblju. Čula sam i veoma mi je drago da si napisao komad o nama. Sebe ćeš, pretpostavimo, odigrati ti. A mene jedinstvenu, neponovljivu, i to sam čula, obavestila me Mariša. Tvoja mladica sa bludnim lisicama i veštačkom zadnjicom. Podlo je to što si joj dopustio da igra mene. Pardon? Ali toliko mi se nije dopalo da ja igram moleva, dok ona igra mene. Mene, ona, a ja, moleva. Sve je na mestu. Sve je u tvojoj sobi. Donji deo trenerke, patike, tvoja fotografija, tvoje flaše. Sve je kao za tvoga života ovde. Memorijal. Šta da se radi? Ti si za mene sada kao pokojnik. Znaš, kod Gogolja postoji ono: kakva je to dužnost pokojnik da o njima stalno treba govoriti pohvalno. Slavit ćemo te. Ja sam sada kao Šekspirov grobar. Evo očiju, mali im je bio celi svet, ali dovoljna im je pregršt zemlje. Ovu lobanju je poklonio Mariši lupežu koga je bila zaljubljena. Užas, poklonio joj lobanju za rođendan, da se ne troši. A ona se naravno zbog toga beskrajno oduševila, pa kao što bih i ja nekada. Mada, ako ćemo pošteno, ona je sada postala glavni rekvizit u mom kućnom teatru. Sa njom je tako lako igrati komade sa ubistvom, a ispada da je većina dobrih komada napisana o ubistvu. Hamlet, Macbeth, Galeb. Zar ne?
On je bio slikar, umetnik Vitja. Tako osjećajan. Kad sam se upoznala sa njim, odmah sam shvatila. Vitja, umetnik je čovek moje sudbine. I otišli smo u restoran. Tada još nisam volela da pijem i nisam ja plaćala. To sada, kada sam feministkinja iz principa, ja plaćam muškarcima. I tako izlazimo, umetnik Vitja i ja, hvatamo taksi da idemo kući da te prevarimo. Taksija naravno nema. I zbog toga se vučemo od metroa pešice. Kad odjednom, ispred same kuće, on mi reče, gde je tvoja marama? Osjećajan je samo tako. Vidim da sam je izgubila. Ništa. Ja ću pronaći tvoju maramu. Strašno je osjećajan. Pa umetnik je. A ja sam presrećna. Mislim, dok Vitja traži maramu, ja ću da se presvučem i što je najvažnije, da se moralno pripremim za neverstvo. I penjem se u svoj stan i čekam, a Vitje nema. Ja čekam i čekam, a Vitje nema. I setim se da on ne zna moj broj telefona. I tek tada shvatim da se on, moja sudbina, negde izgubio. On, Vitja, meni namenjen, negde je zalutao. I ti misliš tako. Ti misliš da u meni postoji nešto zbog čega svi beže. Ne, to nije istina. Eto, u biblioteci prošlog utorka prišao mi je pomorski oficir da se upoznamo. Pitao me gde da se nađemo posle čitanja. Dobro, kažem, hajde u sobi broj 208 u 6 sati. Mislim, to mesto poznajem, tu ga sigurno neću izgubiti. Ali, onda još nisam bila feministkinja. I zato sam ženstvenosti radi zakasnila 10 minuta. Bože, koliko me je to koštalo. Dolazim, užas, nikoga. Dakle, kabinet je premešten i u broju 208 je sada toalet. I na vratima toaleta našla sam prikačen list papira na kom je pisalo: baš duhovito, nisam očekivao. Saša, ja želim da s tobom odigram nekoliko scena iz tvog komada o nama. To će biti pošteno. Ti ćeš da igraš sebe i ja sebe. Želiš da zaboravim da sam imala bilo kakav odnos sa tobom. I da zaboravim sve kao strašan san. Ti imaš drugu porodicu, drugi život, da, i ne samo jednu. Imaš porodice, žene, tašte, decu. I svi traže i svima treba. Ti snimaš, čuješ se na radiju, sad već pišeš komade. I sve je malo i svi ti govore da si škrt. A ti si umoran, skidaš odgovornost, bar za mene. Hajde da te žalimo. Uvek sam umela dobro da žalim. Idemo odmah na rasplet.
Ušli smo u restoran. I tada sam osjetila bes. Shvataš? Tvoja nesreća je bila u tome što si me uvek gledao kao kućence. Gospodar i njegovo kućence. Dolazio si posle svake pijanke i svađe sa ženom. Dolazio si kad si hteo. Ti si uvek bio oženjen drugom. Žene su bile tvoje pravo da neprestano bežiš, a ja večita dopuna tvojim brakovima. Bože, kako mi je sve onda bilo lako i veselo. Šteta samo što mi se u to vreme javio taj izdajnički osjećaj, kada već ne možeš tako lako i veselo da se motaš po slučajnim stanovima i noćiš u brodskim kabinama i čamcima. To je onda kada te ne veseli nedostatak stalnog mesta boravka i pojavljuje se banalna čežnja za svojom kućom, to je s porodicom i decom. Ali tebi od toga ništa nije bilo potrebno sa mnom. Osjetila sam bes i počele su naše svađe. Strašne svađe. Nema na svetu žene koja bi bila sposobna da kaže s Bogom sa manje od 30 reči. To sam govorila u jednoj predstavi od Bernarda Shawa. U tvom tekstu piše: restoran gde su se slučajno sreli. Laž. To nije bio slučajan susret. Ja sam išla u taj restoran zato što sam znala da je on voleo da odlazi tamo. I on je to znao. I svaki put kada bi me primetio, kukavički je odlazio praveći se da me nije video. A ja sam stalno išla, umirući od ljubavi i već od mržnje. Igramo tvoj finale. Govorim tvoj tekst. Ljudi se žene, spavaju, rađaju decu, samo da bi imali sve to. Moja nevolja je što ja ne mogu kao svi. Ja ne mogu da se smirim. I zbog toga ne treba da me ti napustiš. I zbog toga napuštam ja tebe. Raskošan monolog. Oprosti zaista što ja nisam umela da ti kažem tako nešto. Ja sam uopšte malo razgovarala sa tobom u postelji. U postelji sa tobom. Ja sam umirala. Ti si me vešto razapeo. A meni je bilo sve jedno. Razumeš? Meni je bilo sve jedno. Toliko sam se umorila od te velike ljubavi, od te velike uzaludnosti. Borba za luksuz žene 21. veka. Za pravo buđenja u istoj postelji i da neko ponese tvoj kofer kada ideš na put. Kako je život težak. Kako je mogao da pomisli da bih ja umela da se svetim? Da se sveti može žena, a ja već odavno ne živim kao žena. Sada sam postala feministkinja i kao i moj pas želim da budem sama.
Vitja, umetniče, Vitja, ja sam ovde, ja sam Nina, Vitja, umetniče, ja sam ovde, ja sam Nina.